Najveći problem je u suštini nasilje, svake vrste. Nasilje protiv kulture, protiv ekologije, protiv prirode, protiv mentaliteta, protiv tradicije, protiv zakona, apsolutno jedno nasilje. I koje je rešenje? Borba protiv nasilja, ali mirnim putem, uz argumente, uz strpljenje. Evo, ja stalno ponavljam da je ovo jedan evolutivni proces, ovo nije revolucionarni proces, što znači da moramo da budemo istrajni, moramo da budemo samouvereni u to, a na svu sreću i moral i pravda i zakon i sve pozitivne ljudske i demokratske vrednosti su na našoj strani.